Program koji u Novom Miloševu godinama privlači najviše pažnje i u znaku je tradicionalne banatske štrudle jeste štrudlijada koji je ove godine organizovan u okviru seoske slave Sveti Ilija. Manifestacija je ovog puta obuhvatila takmičenje za najbolju, odnosno najukusniju štrudlu, ali i takmičenje u brzom jedenju iste, uz folklorne igre koje su izvela kulturno-umetnička društva Bećarac iz Novog Bečeja i Jovana Ćimac iz Kumana, dok su se za dobru atmosferu pobrinuli članovi tamburaškog orkestra Novi Bečej pod rukovodstvom Stojana Mesaroša. Novina ove godine bio je program za najmlađe, koji su najpre crtali, a onda i pravili magične štrudle od testa, nakon čega usledila i veoma uspešna žurka uz pesmu, igru i muziku. Jedan uspešan i prijatan dan, to je ova naša 22. kako sam naglasio, štrudlijada, sa nekim novinama koje smo ove godine uveli, a to je bilo ruke u testu, dečija radionica i party pena, gde su deca stvarno uživala i nadam se da su prezadovoljni bili svi roditelji. Mogu da naglasim još jedno, da je mi je drago da je ovoliko bilo naroda, mislim da sad smo stalno se plašili koliko će doći, ali jako puno ove godine nas je podržalo i naših meštana i ovih gostiju sa strane, tako da smo sve u svemu zadovoljni ove godine kako smo uspeli da ovu štrudlijadu i ovu našu manifestaciju privedemo kraju. Kada je izbor za najbolju štrudlu u pitanju, takmičilo se preko 25 takmičarki, a za prva tri mesta dodeljene su pehari i nagrade. Prema oceni žirija, na drugom i trećem mestu našle su se štrudle sa orasima, koje su pripremile Gordana Dabić iz Nove Gajdobre i Desa Stojkovski poreklom iz Makedonije, danas meštanka Novog Miloševa, dok je pobednička bila ona sa makom za mnoge najvoljenija, koju je napravila Slavica Popov iz Novog Miloševa prema bakinom receptu. Pa ja sam pre 2,5 godine počela da pravim sitne kolače, torte, pa sam evo sad pošla i za štrudlu da pravim i planiram catering uskoro. Dakle, ovo je jedan lep start, da možemo kažemo. Početak dobar. Što se tiče samog takmičenja, bila je tu konkurencija očigledno jaka, čuli smo 20 i nešto uzoraka. Ja sam najmlađa, ja mislim. Tako da mi je ovo stvarno od velikog značaja. Pretpostavljam da ćeš tu biti i sledeće godine? Naravno, tu će biti i sledeće godine. I evo kratko, koja je poruka svim mladim ženama, devojkama, zašto da održimo ovu tradiciju? Pa zbog očuvanja narodnih običaja i da prave štrudle. I da se prijave sledeće godine u što većem broju. Možda osvoje neku nagradu. Ja moje štrudle radim sve ručno, sa oklagijom. Ukusne su, lepe, a to pokazuje prodaja. I ljudi koji mi se vraćaju, sada kad sam se penjala na binu, tapšali su mi momci i rekli su da će sad ponovo da dođu da kupe. Tako da, ja sam jako zadovoljna. A ovo volim najviše zbog toga što moji unuci jednog dana, pošto ja imam puno nagrada inače, moji unuci će biti verovatno ponosni na svoju baku. U stvari, neke prave vrednosti će početi da se vraćaju, ja se iskreno nadam. Rekli ste tradicionalni stari recept, oras je, tako? Ja imam i orase, imala sam i mak, sad sam dala za takmičenje orase, mak, pravim voćne, pravim borovnicu, malinu, višnju, pravim žerbo, razne ukuse, ali mak i orasi su nešto što je kod nas tradicije i najbolje se prodaje i to ljudi najviše vole. Dakle, tradicionalne poslastice kao što je štrudla i dalje imaju svoju budućnost i perspektivu. To je nešto neprevaziđeno, gde sam se i ja lično iznenadila, ali još da napomenem, sve od čega sam pravila štrudle mi imamo u svom domaćinstvu. Mi imamo svoje poljoprivredno gazdinstvo, imamo u svom domaćinstvu, pored toga smo svi zaposleni i radimo, pomaže mi. Ćerka najviše tu ima. I druga čerka, sin, snaja, zetovi, svi učinu, ali muž, njega ne smijem da zaboravim, on peče štrudle, da. On peče i vodi računa da mi ne zagore. Prošle godine sam dobila prvo mesto sa sirom, a sad sam probala sa orasima, pa sam dobila treće mesto. Budem i živi i zdravi, sljedeća godina još više. Pola mleko, pola voda, stajem kvasac, malo šećer i onda treba volja da ima da zamesi, da se lepo izmesi ono testo. I eto, to je to. Evo danas jedna mlada, vaša koleginica, prvo mesto osvojila, ali to nešto znači? Znači nam za Miloševo, nek ide mlade što odne se prijavljuju, što mi stari, ja 60 godina imam. Treba da idem mladi, moje ćerke treba da idu, treba svi da idu, da napred, da učestvuju. Za večernji muzički program Seoske slave u Novom Miloševu trećeg dana manifestacije pobrinula se grupa OK Band.
Ovogodišnja manifestacija završava se večeras koncertom Sanja Vučić.